Nismo zadovoljni trenutnom dinamikom radova na toj lokaciji. Izvođač jeste lepo krenuo, da kažem, izvršio odgovarajući iskop jedne strane trotoara, međutim, kao što ste rekli, ima problema sa nabavkom betonske galanterije, ivičnjaka i behatona, to je njegov na kraju krajeva problem. Mi pratimo situaciju i u razgovoru sa gradskom upravom kao investitorom donećemo odgovarajuće odluke, verovatno tokom sledeće nedelje ukoliko ne vidimo poboljšanja, ali tamo je ugovoreni rok 60 dana, već je prošlo više od 30, tako da nismo zadovoljni dinamikom tih radova i kažem, vidjet ćemo šta ćemo i kako dalje, ali cilj nam je da tu investiciju do kraja godine privedemo kraju svakako.